Dragi moji i poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u treće izdanje vaše već omiljene emisije Sa nama u svet. Pišite nam dosta na adresu koju vidite na malim ekranima. Poštujete ovu emisiju zato što ima dobre goste, zato što je opuštena, zato što je bliska. Naravno, ja zovem ljude koji su moji prijatelji, koji su ljudi koji nešto znače na ovom našem javnom životu. Tako da i večeras puno razloga da ostanete s nama uz Novosadsku televiziju, televiziju koja je najgledanija u ovom delu Vojvodine, odnosno u Vojvodini i šire, zato što sam se uverio emitujući ove tri emisije. Pre svega da se zahvalim prijateljima emisije, a to je naravno Sokače, mesto u koje odlazimo posle emisije. Petak je pravo vreme za Sokače i petak je pravo vreme za emisiju Sa nama u svet. 21 čas je, a moja gošća je žena Zmaj, žena koja je obeležila 90. godine sa dance muzikom. Ona je žena koja je spremna na sve, u pozitivnom smislu te reči, pravi drug, prijatelj i brat. Naravno, kažem brat jer je spremna da dođe u ponoć ako je pozovem, a ona je napravila se jednu divnu pesmu sa Balkan Soul Bandom i svira sa Balkan Soul Bandom. Imao sam priliku da je slušam u Nišu i da je ne bi previše hvalio, Zorana Pavić je večera sa nama. Zorana, dobroveče, dobro mi došla. Doktore, bolje te našla, neka se srećam sa novom emisijom. Sve obećava i u ostalom ti si neko ko uvek ispoštuje svoje drugare. Tako da, hvala ti na ovoj najavi. Evo, mi vas ne bi više zadržavali. Šalim se, stvarno ti hvala od srca na najavi i puno sreće sa emisijom. Malo je danas emisija jedan na jedan, sve je ta neka grupna varijanta gde malo toga može u stvari da se kaže. E, ovde ćemo mnogo toga reći. Pre svega, ajde da krenemo od Čekaću te gore. Jedna divna balada koja tera suze na oči bar meni. Kako si zadovoljna? Balkan Soul Band, ceo taj, nazvaću ga projekat, a nije projekat, to je nešto što ima dušu. Pa nam objasni ko je gospodin za gitarom i tako dalje. Pa zahvaljujući ti sve te moje prijatelje i saradnike i poznaješ, zahvaljujući Gordani Antunović i CCI asocijacije sam ja uopšte Radovana upoznala. Radovan je jedan sjajan gitarista i jedan divan čovek. I prepoznali smo se i kao ljudi smo se prepoznali, uvek smo u toj jednoj pozitivnoj atmosferi. On je isto vragolan, tako duhovit i drag, znaš i sam koliko je to bitno u okruženju imati. Tako je, naravno. Tako da, a prepoznali smo se po toj muzičkoj liniji i zaslužna za to je Gordana Antunović i puno je hvala, zato što prvo sam ga upoznala kada smo gostovali u Švedskoj sa kabareom, Bane Vidaković, Miki Marković, ja smo bili gosti CCI asocijacije u Göteborgu i znaš ono kada odmah prepoznaš čoveka, da je ono naša krvna grupa, što bi se reklo. E onda se dogodio taj divan jedan projekat, zove se, odnosno zvao se Vreme za muziku sa Balkana, gde je Gordana Antunović u ime svoje asocijacije me pozvala i ideja je bila da Radovan i ja zajedno nastupamo nekih 15 koncerata u Švedskoj. I ja, samo mi je kliknulo, što bi rekli klinci, da to ne treba da bude samo Zorana, samim tim što je u pitanju akustična muzika i nas dvoje u priči, nego da celom tom projektu dam ime i da u startu se zna da je u pitanju muzika sa Balkana. Mi smo održali tih 15 koncerta, bilo je čarobno. I sad da se ne ponavljam, ali stvarno ja sam bila malo skeptična s obzirom da pevamo pesme. Otpevam ja tih par, odnosno odsviramo zajedno, tih par nekih rock standarda, ali ako je muzika sa Balkana, ti moraš da ponudiš to. Tako da sam bila stvarno prijatna i iznenađena i definitivno sam sigurna da muzička, odnosno jezička barijera ne postoji u muzici kada ponudiš energiju i emociju i jako su im se dopale naše pesme. Jer u repertoaru, sem mojih pesama, postoje pesme iz domaćih serija, filmova, neki rock standardi, neki evergreen, narodni standardi, da tako kažem, i naša muzika ima dušu, da se razumemo. Tako da, eto, tako je to sve počelo, tako je nastala kasnije i pesma. Meni nekako, s obzirom da sam Novu godinu pevala u Švedskoj i da sam isto bila tamo 15 dana, bili smo i na Islandu, jako sam srećna bila što smo bili tamo.
zato što je prvo lepo doživeti da vidiš kraj sveta, što bi se reklo, a drugo, ljudi su nas tako lepo dočekali, doktore, da ja, iz Milošta ga ja zovem doktor, iako on to stvarno jeste, iz Stepanja, ono, kao da si došao kod svojih, otprilike, i pritom je bila prava koncertna varijanta, ja u šali kažem, nije ono kod Gazde Mileta u Gelsenkirchenu, nego je baš koncertna varijanta, prava svetla, ozvučenje, koncert, može da se popije, ali nemaš utisak da si baš u kafani, koju ja volim, da se razumemo, ali naravno, da kada izvodimo ove pesme, da želim da to bude, kako bih rekla, približnije koncertu. Pa, Boga mi, u Nišu ste napravili Rasulo, Oliver je organizovao to fenomenalno. Pozdrav za Olivera. Pozdrav za Olivera i ja sam slušao taj koncert i bilo mi je predivno. Vratio se u neka lepa stara vremena, ne zato što si ti moja prijateljica, nego zato što stvarno tako mislim. Pa hvala ti što si bio. Znaš šta, ta podrška je uvek važna kad je neko tvoj tu, a što se tiče, pritom si muzičar, a što se tiče Olivera, zaista sve pohvale, mi smo radili u Nišu, kao što znaš, i predstavu. Ko vam da predstavu, taj dom vojske je bio krcat i bila je divna atmosfera, kad neko zna da radi svoj posao, tako da je sve pohvala stvar. Pa Oliver to definitivno zna, a pošto je ova emisija koja se bavi sa putovanjima, privatnim životom, slikama iz privatnog života, sada ćemo malo da proputujemo kroz tvoj život na neki način. I ovo je slika otprilike kada je Zorana imala 6 godina, pretpostavljam. 5. Evo, tačno 5. Znam, nije bitno kojeg razloga, ali znam 5. To mi je stvarno omiljena fotografija, zato što... Ej, dobijem na poklon, hvala ti. Ovo ću mami da dam, jer ona to sve lepo čuva, sve lepo slaže. Novosadska televizija je ozbiljna televizija koja... Očigledno. Evo, sa sve vašim znakom, tako da nema dileme. Ko mi je to poklonio? Puno hvala, da. Ovo je, zašto me podsjeća, mislim, podsjeća me na nešto čisto, kao pesma Sanjam te još pamtim kad smo deca bili, i ko je tada znao za bol, zato što to je ona neka najčistija moguća energija. E, baš ti hvala, divna će mi ovo uspomena vidjeti. Na što te podsjeća ta slika još? Pa podsjeća me na detinjstvo koje moram priznati da, imala sam lepo detinjstvo i podsjeća me moram priznati i na baku i na deku jer sam ja na Salašu provela detinjstvo, a ovo je fotografija kada nas je mama doveo i mene i sestru da nas slika one prave fotoradnje koje sad maltene i ne postoje, sve smo nešto kompjuterizovali i nekako zauvek taj neki čedni pogled, kako da kažem, ili ne znam šta će me sve snaći, još sam onako čedna i nevina i naivna. Možda sam to posle dugo i ostala, moram ti priznati, ali podsjeća me na čistoću detinjstva. Pre nego što krenem na drugu sliku, moram da pomenem, to je jednostavno izlazi iz mene. Obukao sam namerno belu košulju kad si ti gost, zato što si napravila jednu veliku žurku u belom. Na majkinom salašu u Subotici, odnosno na Paliću. Moj omiljeni salaš, eto vidiš. Volim je, da. Volim i gazdu, koji je moj veliki prijatelj i drug. Divan je Goran, stvarno. Pozdrav za Gorančita ako nas gleda, a gleda nas, pošto je Novosadska televizija najgledanija. Oni su takvi domaćini bili, stvarno Goranu i njegove supruge hvala, zato što osjećali smo se kao kod svojih i zaista toliko su se potrudili da to stvarno bude bajka, pa video si sam. Da. O čemu se radilo? Pa radilo se o tome što je meni moja drugarica Isidora Bjelica ostavila u amanet i to stalno naglašavam eto u medijima, zato što naravno uvek se pojave i oni koji žele da kvare bajku, jel? Zato postoje i basne, iako životinje volim. Tu poruku njenu, gde mi je u amanet ostavila, što bi njena majka Nena rekla, amanet love, ali to je zaista mi je ljubav ostavila u amanet, da organizujem jednu belu žurku kada ona ode u večna lovišta i da pozovem sve one ljude koje ona volala i da to bude kako ona je to nazvala u svom fazonu, kako je, svi znamo, bila nekonvencionalna, afterlife dernek. I želela je, kako mi je kasnije u razgovoru i rekla, iako je bilo jako neprijatno naravno na tu temu pričati, koliko god ona to šaljivo nekako znala da, umela da kaže, da bude ta treska, muzika,
da svi budu u belom i da svi budu beli u belom, radosni i veseli. E sad, bilo je nekih komentara od strane nebitno koga, u kom stanju je ona to meni rekla, pa eto, zato volim eto da naglasim, da je to bilo nekoliko meseci, možda i pola godine pre korone i da zdrave pameti, zdravog razuma mi je napisala poruku koja je autentična njena. Ja sam je pustila par dana posle sahrane u etar samo iz jednog jedinog razloga, a to je što sam želela, ne mogu da se pojavim kao Palas Marsa posle 40 dana i da kažem da mi je ona to ostavila u amanet, želela da bi me ljudi razumeli šta radim i zašto radim. Zadatak je bio jako težak i jako odgovoran i ja sam samo shodno, naravno, svemu to želela da pretvorim i hvala Gospodu Bogu i hvala svim prijateljima koji su mi oko toga pomogli. Mi smo uspeli to da pretvorimo u belu bajku, zato što malo, složit ćeš se, neadekvatno je da to bude dernek. Tako je. Tako da, eto, pretvorili smo u bajku i odatle ideja da to bude majkin salaš, trebalo mi je to otvoreno nebo, pa kada su me i mnogi koje sam pozvala da dođu pitali, a što tamo? Kada su došli, shvatili su zašto tamo, zato što nisam želela taj neki fancy lokal Beograd obiluje takvima i lepi su, sve okej. Želela sam to otvoreno nebo i da se dogodi nešto specifično i lepo, ti beli lampioni koje smo poslali u nebo i koji su i stigli daleko, Boga mi. Bila je ideja da se na nebu bude iscrtano nekim svetlosnim efektima srce, pa kako to nije i to belo srce izvodljivo, ovi beli lampioni, ja mislim, ostaju zauvek kao trag. Jedna priča, baš te ljubavi koja mi je ostavljena u amanet, ja to ne bih mogla sama, zahvalila sam svim svojim prijateljima koji su mi zdušno bili tu uz mene maksimalno, zahvalila sam njenoj majici koja je sve vreme bila na liniji sa mnom, njena sestra je smogla snage i da dođe, i svim njenim bliskim drugaricama koje su mi pomogle i da taj repertoar složim, jer su bile emitovane isključivo pesme koje ona volila. Ne izvođene, emitovane. Svaka čast. To je vredno i pomena. Ova je slika, pretpostavljam, tvoj prvi bend. Da, da. Kalimero. Kalimero, da. Dobro. Da. E, ovde, nadam se da moja Tamara neće zameriti, šira je slika. Znači, na ovoj fotografiji ovako, ovo je moja sestra Ljubinka, koja inače živi u Subotici, s obzirom da a inače živjela u Bačkoj Topoli, zbog Vojvodine to pominjem. Dobro. Ovde je bila moja Tamara, moja rođena sestra. Ovo je Bijela koji je, eto, ne lupao, nego svirao bubnjeve, uvek mi je to naglašavao da kažem. I naša drugarica Ivana. Naš prvi bend se zvao Kalimero. To je nepravda. Bili smo bundovnici još od malih nogu. I šta ste svirali? Znaš što, svirali smo neke pop rock hitove. Kako je to zvučalo, ne bih ovom prilikom, sva sreća, nisu postali mobilni telefoni, zato što je bilo malo i komično, moram priznati, ali s ljubavlju, zdušno, onako žestoko smo izvodili rock'n'roll. Ali zato si s Bijelom snimila posle duet koji je bio ovako jako... Da, da, on jako voli, on je kasnije čak, evo da ispričam, možda malo to ljudi zna, u jednom momentu je od bubnjara Divljih anđela kupio bubnjeve. Nedelju dana je taj bubnj bio u kući, pošto sam što se komšiluk bunio, pa nam je stizala i milicija, na Voždovcu je tada živeo, nekako je vrlo to, kako bih rekla, temperamentno i žustro radio, tako da nije bilo dobro za bubne opne. I onda je prešao posle na neke druge instrumente. Dobro, pokazalo se kao odličan reditelj i odličan glumac. Da, ovo u šali, priča. Ja obožavam to što on radi i vrlo ga poštujem i cenim. I volio bi da se pojavi u Montevideo, ne znam zašto, ali taj film održava. Da, biće peti deo. Biće peti deo. Ovo je Zorana u jednom potpuno piercing fazonu, kao da si došla iz Afrike. Pa tu sam kao Kleopatra. Dobro. I htjela sam da to malo onako bude drugačije, jel tako? Nisu me navikli sa... Ja sam zauvek plavuša, da se razumemo, i ja definitivno... Nisam svoj na svome, ali volim da eksperimentišem i zahvaljujući Marku Foxu, on sve što je sjajan šminker, on je i moj divni prijatelj, njegova ideja bila i ovo, ja naravno, samo da je nešto ludo, bila sam oduševljena, tako da sam ja u ulozi Kleopatre. I kakva ti uloga? Pa, pogubna postale. Pogubna postale. Sve sam i potrovala.
Ozbiljno? Da, da, da. Šalim se. Ne, ne, ali zanimljivo je, evo živa istina, zanimljivo je biti u nekoj drugoj ulozi. Ulozi. Zaista. Tako da, a onda smo se šalili, s obzirom da sam imala interesantnu haljinu, da to možda posluši za neku od ovih serija, Mala nevesta i slično, oni su u tom nekom pozornju. Da, onaj zoom u oko. Da, zoom, pa onda mislim. Pa pogledam u tebe, pa ti u mene. Pa ja kad god dođem u Niš, kod moje majke, Mala nevesta, jedno 6 godina za redom. Pa da, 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 da. Ali dobro. Da. Novosadska televizija, zato emituje dobar sport, dobre političke emisije i dobre zabavne emisije, tako da... Pa očigledno čim radiš ti, ja tako. Imaš sve, naravno. Čim smo ovde, da. Ovo je slika koja meni izaziva neku emociju, ne znam zašto, ovde si ti ovako mlada, lepa, elegantna. Pa to su i Nišlije, možda i zato. E, možda i zato. Da. To je... Grupa Frenki. Grupa Frenki. Ti si prva pevačica grupe Frenki, to da se zna. Jest, jest. A posle je bilo dosta... Da se zavede u zapisnik. Da se zavede u zapisnik. Tako je. Evo, mislim da će i njima biti jako drago. Bodan, Žare i Joško su iz Niša. Dobro. Nažalost, dva naša drugara više nisu među živima. Miša Frenki je osnivač, pa onda nekako da pređemo preko te tuge. Miša je osnivač benda i ja sam imala eto tu sreću da pokojni Cila, jedan sjajan pevač iz Obrenovca, znači obožavan je bio, on me prijavio na taj casting. Svrkla čoveče, vidi koliko ih se prijavilo, gde ću ja da prođem. I primili su me. Ja sam i zaista, grupa Frenki je vrlo značajna, kako bih rekla, za početak moje karijere. 2 godine smo proveli zajedno i bili smo i gosti na turneji Đorđa Marjanovića, nažalost poslednjoj njegovoj turneji. I bila je čast i za pamćenje, definitivno, biti gost i upoznati Đorđa Marjanovića, jer smo bili tamo više od 1 mesec dana, smo bili u tada Sovjetskom savezu. Nešto što sam ja sve čula i naučila, a prevashodno sam imala prilike da vidim, samo Vladu i Jacu bih pomenula, tu su i Vlada i Jaca, evo ko, nego, eto, iz koliko već razloga to tako rekoh. Ono po čemu nikad neću zaboraviti tu turneju po Sovjetskom savezu, jeste da sam imala prilike, jer smo mi bili, znači grupa Frenki je pratila Đorđa, i bili smo ti specijalni gosti i ja sam 2 pesme otpevala. Ono što je bilo zanimljivo, što u jednom danu se recimo dešavalo da budemo u 3 grada. Znači u 3 grada, ti kao muzičar znaš šta znači spakovati posle sve, pa ići u 2. pa u 3. grad. Doživjeli smo i te bele noći i tako dalje. Ali ono što nikada neću zaboraviti, Đorđe Marjanović, da li je to 1. ili 3. koncert? Isto se daje maksimalno. Znači, kao da je 1. koncert tog dana... Je li stvarno toliko bio popularno? Pa to je nestvarno. I on je u tim godinama, jer već nije bio tinejdžer odavno. On je, znači, svaki koncert je obavezno morao da se završi tako, sem što će baciti sako, da on uđe u publiku i da prelazi preko sedišta. Mislim, za divljenje, zaista. A onda su mi pričali da u doba njegove najveće popularnosti, da ga dovoze na stadion i da ga voze nekim otvorenim džipom i da on maše i da ne može da počne koncert ne znam koliko vremena dok on nekoliko krugova ne obavi koliko je voljen bio. Tako da zaista je bilo divno doživjeti da od njega učiš i da učiš, mislim da gledaš najboljeg. Ali zaista tako, da. Znači, a Rusija kao zemlja? A Rusija kao zemlja, ja sam rusofil i... definitivno i dan danas kada mi se eto tako napravi ta neka priča da sam u prilici da idem u Rusiju, presrećna sam, zato što Rusija ima dušu, ta duša slovenska, drugo ta arhitektura, ja i dan danas zovem San Petersburg, zovem Leningrad, ne znam, nekako mi možda i lakše, ta arhitektura, te carske Rusije, to je kao da si na drugoj planeti, obožavam Rusiju. Ti si i voliš Che Guevaru, koliko vidim na oba telefona. Volim, da je dosta toga, da, evo, neka se vidi, za one koji su se kasnije uključeni, stvarno volim, da. Voliš i Dragana Nikolića. Da, evo, ovo je... Ovo je stvarno velika čast pevati sa Draganom Nikolićem, a ti si tu imala priliku i da ga upoznaš i da pevaš sa njim. Kakav je čovjek Gaga bio? Gaga. Jedan nasvijet, što bi rekli, i ja, svi oni koji su ga mnogo bliže poznavali,
Znači, kako ga zovu, gospodin Mangup. Znači, ljudina je malo reći, sem što je naravno glumčina i sem što se zna da je pravi šmeker. Mislim da se pojavila ta knjiga Gospodin Mangup, da, on je baš pravi gospodin Mangup. I evo ispričat ću dve anegdote. Prvo, kada sam ga pozvala, on mi je rekao, pa dobro, ja baš nešto ne pevam mnogo, dobro, to ti je poznato. Jer mogu ja tu malo, ja kažem, ali Gago, evo sam zamislila da se recitujem, mogu da recitujem, zato što on realno zaista tu i izvodi taj jedan deo u tom smislu. I ja, ono što mi je, što neću zaboraviti dok sam živa, on mi je rekao sa zadovoljstvom, jer je to bio moj koncert u Sava centru. I ono što je, to je i band Orkret Orkestra i ceo band koji je svirao, svi su bili fascinirani njim. I kad je došao recimo na probu, pošto je koncert bio 11. novembra, on odlazi magne i kaže, vidimo se 12. Ja kažem, kako 12? On kaže, šalim se. Mislim, i Ben se smejao. Ali, toliko me je ljudi pitalo, čak i moj Bijela me je pitalo, ko je urgirao, on takve stvari ne voli. Vidi kada sam sigurna. Da je on to više uradio, niko nije urgirao. Ja sam ga nazvala i čovek je rekao da će to uraditi sa zadovoljstvom. Vidi kada sam sigurna. Da je on to više uradio da meni učini nego što je njemu to bilo značajno. Razumemo se na pravi način. Naravno. I to je, hvala Zvonku Markoviću, definitivno na ovoj haljini, što sam mogla upored ovog džentlmena ovako da stanem i da imam jednu istorijsku fotografiju zahvaljujući mom dragom Munji, Munji legendi, gde je Munja. Tu nastanu ovakve fotografije za pamćenje. Ono što je još interesantno, taj dan kad je došao, Munja ga je čak slikao kako šalje poruke i on meni kaže, imam tremu, hoću ja biti dovoljno dobar. Zamisli ti najveći umetnici i najveći ljudi. Imaju tremu. Imaju tremu. I da li će biti, ja kažem, Gago, pa samo da izađeš na scenu je dovoljno, a kamoli da... Ti najveći se u stvari najviše preslišavaju i negde su najskromniji. Zato i jesu najveći. Tako je. Zato i jesu skromni. Upravo tako. Ovo je... Legendarna. Poklanjam ti, naravno. Da, hvala ti. Novosadska televizija. Baš si me obradovao i ti, Novosadska televizija. Koji je uradio pripremu i naravno piše ti Zr Sandro tu, moj zaštitnik. Da, pa naravno da se sve zna šta je kako. Da se sve zna. Ovo je Zorana u... Jerusalimu. Da, kako sam te iznenadio. Bravo, pa jesi, Boga. Nisi znala da imam ovu sliku. Nisam, baš si me iznenadio zato što mi je... Ovo je to jedna od najdražih, da tako kažem, ličnih fotografija, jer sam imala eto tu sreću i hvala vam prijatelju Đorđu Damčeviću što sam imala stvarno tu sreću, tri puta sam bila u Jerusalimu, treća sreća, treći put Bog pomaže, što kažu, to treba doživeti, to treba doživeti i to mi je bila, velika sreća mi je bila i mislim malo reći sreća i imam utisak da mi je sve nekako drugačije posle Jerusalima, tako da ovo je, eto, fotografija isto koja... Stvarno imaš takav utisak da ti je sve... Ali zaista imam. U pozitivnom smislu to reči. Da, zaista, jer ja, eto, možda je ovo prilika, zato što sam kod prijatelja i na prijateljskoj televiziji, ja već 9 godina jednu jako tešku muku vučem. Mislim, muku, ima mnogo gorih stvari u životu, uvek ima i gore. Moja baka znala da kaže, kada je kažem, jao, može li bolje, ona kaže, sine... Uvek imaju u glavi da može i gore. Tako da, ali vučem jednu nevolju, da tako kažem, koja mi je mnogo oduzela i zdravlja, i života, i vremena, i svega ostalog. A to negde mislim da se sad već privodi kraju. I mislim da je u mom životu sve nekako krenulo drugim. Uopšte nije moje, kako da kažem, neka iluzija ili neki moj subjektivni... Placebo efekt, da. Tako je, nego zaista mi je posle Jerusalima sve krenulo nekim... drugim tokom. Da kucam u drvo, neka tako i ostane. Tako neka i ostane, da. Tako i neka ostane. Zvezda Petokraka, Zorana Pavić, Che Guevara i sve ostalo, Rusija. Da, Crveni trg. Baš si lepe fotografije odebrao, doktore, hvala ti. Da, sa Crvenog trga imam više fotografija. To, zaista, kada se... Volala bih jednom da budem na nekoj toj njihovoj paradi. To je isto jedan... Obožavam Rusiju. Ali taj Crveni trg, imaš utisak, bila sam tamo i zimi i leti i kad god si tamo imaš utisak da si u nekoj drugoj dimenziji. Tako da ovo mi je... Tamo sam dobila na poklon ovu šubaru, tako da i čuvam je još uvek. Bila je zima,
ali jednostavno ja sam temperamentna žena, tako da stalno su mi govorili, pa ti nije hladno, pošto sam samo u Texas jaknima, nije mi hladno, a ovdje se čak vidi jedan pripadnik njihove policije, nekako gde god krenem, oni su tu, što znači da smo bezbedni. Tako je. Ono što me interesuje, si probala malo votku i te njihova nacionalna pića, mislim, nacionalno piće im je votka. Znaš za onaj, za onu foru, neko je stavio na društvene mreže, kaže, ja sam toliko popio votke da bi Putin mogao da mi da rusko državljanstvo. Tako da možda nisam baš dotle stigla, ali volim gde god sam. Iskreno ti, ako sam u Grčkoj, grčko piće, ako sam u Makedoniji, mislim da se zove mastika, onda uzo u Grčkoj, ovde votka i tako dalje. Čak i pored manastira, jednog divnog manastira, Svetog Serafima Virickog, inače mog omiljenog, imate plave oči nebeske, odmah preko puta manastira prodaju votku u tako jednim neobičnim, u nekim neobičnim čašama koje imaju gore poklopac kao eurokrem. I lepa je uspomena, a i ono kad izađeš da malo dođeš u sebi. Dobro. Imaš li za kraj nešto da kažeš što te nisam pitao, kako si se provela? Da, provela sam se ludo. Da se zahvalim. Da se zahvalim na ovim divnim fotografijama. Baš si me obradovao. Hvala i Novosadskoj televiziji. Hvala na gostoprimstvu i želim ti milion ovih emisija, kao što imaš već, jer tako već si ostavio traga, ulaziš u Ginisa po broju urađenih emisija. Drago mi je da na ovaj način možemo da se ispričamo. Čuo sam da si snimio novu pesmu i puno ti uspeha želim sa istom, zato što mi svi, koliko god ti znaš da je u šali, kažem kako smo mi ugrožena vrsta, jer trenutno ne možemo da zbog korone nastupamo na pravi način, želim ti puno uspeha u tom smislu, zato što nije to samo izvor prihoda, mi koji se time bavimo, nama je to ljubav između ostalog, i ako to ne radimo, nismo živi, što bi se reklo, tako da želim ti da puno radiš to što voliš, što više i na tom muzičkom planu. A gledaocima ću poručiti ovako jednu stvar, malo sam možda dosadna sa tom frazom u poslednje vreme, međutim, znaš, kad nas vide skockane, sređene, nasmejane, misle da nemamo nikakve probleme. Imamo ih, ali ja sam naučila jednu, mislim da je Winston Churchill rekao, ne izgrivam pametnicu, nego eto, ako već kažem, ne znamo ko, rekao je, kad krodeš kroz pakao, samo nastavi da hodeš. Znači, samo se ne predajte. Evo, govorim vam iz ličnog iskustva. Kad je najgore, tada morate biti najjači, znam da je lako reći, tada samo nastavite. Samo nastavite, tu je negde svetlo na kraju tunela. Tako je. Hvala ti, Zorana, puno i čekat ću te gore spot koji je snimljen na tvojoj promociji, koja je bila veličanstvena i, dragi moji, idemo posle u Sokače da se odmorimo, a sad... Hvala ti, moram da te prekinem, preživeće me u režiji. Prvo, hvala ti što si bio na promociji, a drugo, što se tiče Sokačeta, koliko sam tu ludih noći provjela, s Tanjom Banjanin, Mirom, svojim prijateljima, tako da baš se radujem. Milana i Sokače nas čekaju. Idemo.